E pa, dobar dan dragi moji, dobrodošli na kanal Zdravlje Lepota Ema. Ovo će biti kratak videozapis do centra, pošto već mi je na izmuku memorija telefona, pa ja ću da snimim ono što bude moglo. Ano, posjetite moj kanal Zdravlje Lepota Ema. Evo je lipa. Znači, kafić blizu nas, posle stičara. A mi naravno idemo do centra, sa neke druge strane, do biostila. Igralište. Šetamo za zdravlje. Znači, top. Tako su nekaj vrlo i topovi. Jako lepo. Ići ćemo pravo do centra, ali sa druge strane. Sad ću pređem u ulicu, ako uspom da pređem u ulicu. Evo ćemo u hodovinu. Posle čar kogu hoćeš. Znači ovdje još jedan kafić. Evo ti je ta na fit log, da sam dan išla. Jako je lepo vreme i centar je pun. Vidite to sami. Skrećem ja u uličicu da skratim put. Ramica za sve za kosu i za salon. Čujem sve i slaktiku i kupujem farbu. Ovo su Hair Beauty. Idemo na krušumicu. Evo nastavimo dalje. Znači ovdje je napravljeno ključeno. Berbernica. Sve zajedno to je. Malo po malo, pa će se skupi vidjeti. Ovo je zgrada koja je napuštena, pa je napravljena. Znači ništa nije bilo od nje. Ovo je prečica. Na neki način. Medicinski pedikir. Ko
su lepe, baš i da uživaš. Sad ćemo još neke stvari da snimimo, koliko nam vreme dozvoljava. Nešto interesantnije nego plaćanje struje. Znači ovdje je igronica City. Magic City. Za djecu. Lepo mjesto. Častim jednu torbicu, a torbice su prelepe. Znači, pogledajte, veliki izbor, jako su dobri, u rangu su sa Monom, baš su slatke torbice. Još o nekom uskršćem raspoloženju, ali vidimo s leptirićem što je lepo. Idemo dalje, a postiću Raimona. I tu je lepo se sedi, ima i napolje i unutra. Evo što imate, evo centar, Pobrijena ulica. Znači dalje nastavljamo šetnju, znači pogledamo neke butike, idemo do Biostila. Tamo bi trebalo se nađem s Renatom. A dok ne dođe 12 sati. Evo, Haljena, dolazimo tu s te večeri. I za starije i za mlađe. Pa eto. Možete da izaberete nešto lepo i elegantno. Putem nastavljamo bio stil. Naravno ovdje ima i uličnih svirača. Če vam trenutno toši jednu pauzu. Evo za muške. Ješ. Stižemo do tog dela da je bio stil. Ali prvo da imamo patikice, evo besplatno li za tela, i u stil. Kafić. Ovdje je kafić tramvaj, od sveće. Evo kako izgleda kao tramvaj. Ovdje je baš toplo. I ima dosta ljudi. Evo nešto. Lepo. Znači pobedina je puna. Evo vidi ovo, nikako ni za djecu. Super. Ovo plavo delce baš super. To bi Stefano super stojalo. Buh, malo da udohne vazduh. Evo i muške pantalone. Znači da se obučete za Matursko. Ovako su. I patikice. Ovo za muške da snimam.
pratite kanal Zdravlje Lepotema. Evo, ja sam vam prikazala neke lepote. Najbitnija stvar jeste da šetam i da se krećem. Zato pozdrav sa najširenijeg kanala vezano za zdravlje i lepotu. I vidimo se u sljedećem videu. Like and subscribe to my channel. Ćao, ćao!